zanimljivu i lepu žurku u Domu omladine. Izvoli, Željko. Trebalo da budemo napolju, nismo, morali smo da uđemo unutra, ne zato što je hladno, više nije tako hladno kao što je bilo rano jutros, nego zato što se ovde traju ozbiljne pripreme za nešto što se događa večeras. Nešto kažu što Beograd nikad do sad nije video. Jedna žurka koja se zove Schminkenbal i primetit ćete da svi moji sagovornici izgledaju prilično neobično. Jer upravo takvi ili nekako takvi će doći večeras na tu žurku, svi će imati oslikana lica. Moj prvi sagovornik je Tiago Lopez da Cruz Ferreira. Sigurno ste u prethodnih godinu dana od kako smo ga imali na Studiju B, sigurno ste čuli za njega pošto je poznat kao Brazilac u Beogradu, samo što ga nikad niste vidjeli ovakvog. Tiago, dobro jutro. Dobro jutro, Željko. Dobrodošao u Dom omladine. Kako to izgleda? Zvi mi ideja da na toj žurci svi budemo ovako sa oslikanim licima, da to bude jedna od najkreativnijih žurka ikada u Beogradu, žurka kakvu Beograd do sada još nije vidio, koju organizuje organizacija Srbija za mlade. Dobro, kad počinjete žurka, kako će to sve da izgleda? Počinje tačno u 9 sati, ali kao što vidite imamo ekipu našu koja će da oslika lica za oni koji ne mogu ili ne znaju da se našminkaju sami kod kuće i ideja je da budemo svi oslikani i da se ovako zabavimo i družimo. Ko ćeš ti izgledati tako cijelu dana? U stvari neću, pripremat ću nešto još kompleksnije za večeras, tako da... Moguće pa ja moram da kažem maske, ne znam, napraviti sam? Pa naravno, ko zna da to napravi, može slobodno sam da iskoristi svoju kreativnost, može sam da dođe našminkan, bit će dobrodošao. Sa nama imamo tu još sagovornika. Bojana, šta ti imaš da mi? Dobro jutro, pre svega. Pa, nadovezujući se na Tiagovu priču, pre svega bit će zaista zanimljivo i neobično, zato što ova žurka neće zapravo ličiti na jednu do sad tematsku žurku i totalno ima drugačiji koncept od bilo kog maskenbala koji se inače dešava na ovim prostorima, a samim tim obeležavat ćemo i Međunarodni dan studenta, što je takođe jedan od bitnijih i značajnijih povoda, pogotovo za nas mlade. Dakle, ovo nije maskenbal, nego jedan šminkenbal. Dule, ili tako, ti imaš treće oko, šta ti se javlja, kakva će biti žurka? Javlja se da će biti fenomenalna žurka i zapravo samo posmatram ljude kako će da dođu i kako će da se ponašaju, a i kako će da reaguju na ovakav jedan koncept. Mislim da će biti savršeno dobar koncept jer u principu ovo je nešto što je jedinstveno u Srbiji i što se prvi put javlja. Dobro, jedna od najzanimljivijih maske ovdje ovog jutra ima Slobodan. Da, šta je to? To je venecijanska maska i trebalo je nekih 10 do 15 minuta da se ona nacrta. Ako budete došli večeras, imat ćete priliku i vi da dobijete iste takve maske na vašem licu. Dobro, sad uspio sam da zapamtim sva imena, do sad moram da priznam da tebe na kraju nisam. Ja sam Marko Kraljević, inače. Dobro, ne, a sad stvarno. A sad stvarno pokazat ću ličnu kartu kada se nije problem. Nema potrebe. Dobro, dakle, Marko Kraljević trenutno prilično zanimljivo maski. Da, to je kreativnost jedna od naših umetnica koja će večeras raditi. Ko ne uspe da se uslika, ne stigne, može doći ovdje i dobit će neku od kreativnih maski večeras. Hvala vam svima mnogo, dakle ovo je jedan poziv za sve one koji žele dođu i smo rekli da naplaćuju se ulaz? Da, ulaz se naplaćuje, ulaznice su 400 dinara, tako da požurite na vreme da Slikavanje lika? Da, naplaćuje se, ali simbolična je cijena zapravo, tako da ne predstavlja veliki trošak, što je najbitnije. Dakle, Srbija za mlade, vidjeli ste izgledaju prilično čudno, ako ih sretnete na ulici nećete ih prepoznati. Sreća je da ja ovog jutra ne izgledam uopšte tako kao oni i hvala Bogu da je bar neko ovde onako da izgleda pristojno i da ne kažem normalno. Mi ovde ostajemo sad neko vreme sa njima, pošto nismo sasvim sigurni da ćemo smeti da izađemo bolje, da ne vidite kako izgledaju ostali članovi ekipe. Miro? Hvala puno, Željko, nadam se da ćeš to brzo i lako skinuti, a onda se priključiti ovde redakciji da proslavimo lepo krsnu slavu Studija B. Danas se obeležava Sveti Đorđe, naravno poznati kao Đurđic.